dobro jutro. Jebigas! Kako si, brate? Bilo lepo! Kako komentariše se histeriju? Histerikalci, pozdrav. Šta dobiješ kad spojiš bankara i dva sa ETF-a, to je početak jednog dobrog vica, dobiješ Histerikal, novu epizodu S, sezona 3, epizoda 19. Pored Milenka, Crka, tu smo još ja, Gaza i naš prijatelj Steva, zvani 20 sekundi, koji uvijek u programu uđe bar sa toliko. Ako ga u Kenja više, bit će to bolje. Imali smo dosta toga, ja nažalost ništa nisam gledao, ali to me neće sprečiti da kenjam o svemu. Prvo čestitka ragbi klubu Partizan, svoju titulu u novembru. U oktobru bit će u novembru, tako da možemo počnemo s čim hoćemo, ali mislim da je najbolje sa košarkom da počnemo, tako Milenko? Da, da. Stani, prvo džingl. Imaš devojku ti. Just gonna go out, get my blood, sweat, and tears. Perché tifi Partizan del Grande? Mogu samo još nešto da kažem o ABA ligi. Yes, sir. Nakon prošle epizode u kojoj smo se javili posle dva poraza, evo ponovo lepih vesti i lepog raspoloženja što se košarke tiče, dve nove pobede u dve vrlo bitne i važne utakmice za Partizan. Prvo smo imali utakmicu protiv litvanskog Lietka Belisa, koja je, da kažem, bila u senci nekih drugih stvari, poput neigranja pojedinih igrača i tako dalje, nakon koje su usledili neki novinski natpisi o kojima nećemo puno trošiti reči, osim možda da pustimo Željkovu konferenciju i kako se onaj njegov post skriptum, zna se vrlo dobro kome je to upućeno. Utakmica protiv Lietka Belisa, kao i svaka utakmica naša protiv litvanskih ekipa, bila je teška, bila je frustrirajuća. Nismo igrali najbolje, protivnik je pogađao maltene odakle god je potegao, pre svega u šutu za 3 poena, mislim da su nam dali nekih 14 trojki na kraju utakmice, ali pre svega bih hteo da pohvalim Nenada Čanka, jednog velikog gospodina i Partizanovca, koji fantastično vodi ovaj tim. Dakle, ovaj tim po imenima je zaista jedan od skromnijih u Evrokupu, najbolji igrač u dosadašnjem toku sezone Lietka Belisa i igrač koji nam je zadao najviše problema je Orelik, koji je protekle sezone igrao ABA 2 ligu i to ne preterano uspešno, da kažem. Tu je... Izvini, Bržins koji ima 102 godine. Da, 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 ali ovaj nam je baš napravio ono štete, što se kaže, 19 poena, 4 trojke i tako dalje. Nije, krilo. Bilo je tu i nekih naših bivših igrača i bivših juniora koji su igrali bolje za nas da. Koji su igrali bolje za nas u protivničkom dresu nego u našem dresu. Tako je, ali ako mogu da kažem da je osim Orelika tu Bržins iznenadio sa pomenuti Beržin sa, ne znam, 12 poena, Žemaiti sa 12 poena, ali recimo šta je dobra stvar je da smo ovog Kalajcakisa, koji je bio njihov najbolji strelac u dosadašnjem toku sezone, sveli na samo 8 poena i šut iz igre 2 od 9, ali opet treba biti pošteni i reći da su oni u okviru svojih mogućnosti odigrali fantastičnu utakmicu, vidi se da je to pismena ekipa, lopta ide lepo u napadu, traži se ekstra pas, traži se otvoreni šut i kada stvorite toliko otvorenih šuteva, onda nije ni čudo
ovaj procenat njihovog šuta za 3 poena. Sa druge strane, Partizan u skraćenoj rotaciji, pojedini igrači su bili onako na neki način kažnjeni, što je potvrdio i, ajde ja kažem, i Vlade Andrović u onim izjavama Tegiju. Dakle, nije to bila, ne znam kakva kazna, šta se sve nagađalo nakon utakmice, ali činjenica je da Željko nije bio zadovoljan da li određenim minijaturama u napadu, u odbrani, čime god, odnosom na treningu, šta ja znam. Uglavnom, Kuruc, Zagorac, Trifunović nisu igrali i dobro, Miletić, koji se iz nekog razloga svrstava u te kažnjene, mada on, činjenica, igra samo u, kada je 20-25 razlike. Statira realno da cijele sezone. Sa naše strane, nešto bolja napadačka utakmica u odnosu na prethodne utakmice, pogotovo imajući u vidu da je Lijetka Belis ipak odbrambena ekipa, na tome zasnivaju svoju igru i grade svoj identitet. S druge strane, loša igra u odbrani, što je opet, mislim, posljedica te skraćene rotacije. Videlo se da nedostaje svežine, videlo se da nam kasne rotacije u odbrani i tako dalje. Koliko je Čanak već tamo? Druga sezona. Pa ne, pet dana nakon što je u Partizanu dobio otkaz je prešao tamo. Jel tako? Da, jeste. Znači, ovo mu je faktički, treća sezona. Što su oni imali, oni su imali jezik problema tokom početka pandemije. Ali, ovo ću ti kažem, velika je stvar u bilo kom timu, a naročito timu nekom koji ono igra Eurocup i to, da ti ostaneš toliki broj sezona kao trener. Pri čemu ovaj Lijetka Belis, za razliku od Ritasa i Žalgirisa, nikada ranije nije dovodio strance. To. I on je uspeo, ovo što Milenko kaže, da jedan vrlo skroman po imenima tim uigra i dovede ipak u poziciju da se bori za neko drugo mesto. Znači, mislim da su u onoj prekinutoj sezoni, da su administrativnom odlukom završili na trećem mestu, jer su nešto prekidali pa su glasali. U svakom slučaju, vidi se jasan napredak tog kluba i vidi se da on čovek cedi svu drenovinu tamo. Meni je to isto bio glavni utisak. Zato sam pitao zašto mi je neko rekao uveče to. I stvarno, znači, ono, svaka čast njemu kao, da kažeš, ono, Novajliji treneru, još uvek je ono fresh, da se zadržao toliki broj sezona, da je uradio nešto, koliko toliko, i opet kažem, to je jedan od retkih tih, da kažem, malokrvnih likova koji igraju Partizanu, koga sam stvarno uvek voleo. Mislim, ono, tip koji je, ono, kao da upao u bure s heroinom, brate, uvek je bio Delo miran. Delo je plegma, ali on je veliki radnik. Dobro, razumeš, kao Milenko Tepić. On ti je kod Duleta, što ti ne pamtiš, pošto Duleta nisi gledao, on je uz Đuru Ostojića bio ono, tajni sastojak. Ali uvek je, znaš, bio miran tip, nikad nije bio, brate, ono, da pucu od energije. Jedan od retkih koja sam stvarno uvek voleo i poštovo i zbog njegove te osobine, skromnosti, da nazoveš tako, i zbog te grobarštine i sve ove izjave koje je dao pre meča i svaka mu čast. Mislim, ono, kažem, nažalost, ja sam prisustvovao u njegovoj poslednjoj utakmici na klupi Partizana. Nemoj da posećaš, pošto si prisustvovao si svim slobovima velikim. Kad je gospodin Milenko izjavio čuvenu rečenicu. Samo da ste videli boju Milenkovog lica. Bio kao semafor koji viče Čane, trpaju nam pipu u usta. Tako da, mislim, svaka mu čast, majke mi. Bio sam, žao mi što nisam najviše, možda i zbog njega, gledao tu utakmicu, ali eto, nisam bio u mogućnosti. Partizan Hysterical, podcast u kome nećete čuti reč muda. Da, opet smo pogrešili, pustili smo Lemzija da prvi izleti, ajde da ga prekinemo dok još vreme mi pacirija kažemo nešto. Evo, od neznalice koji je gledao meč, prvi utisak, to što se tiče protivnika, je, nisam naravno nikad gledao Lijetka Belis, jako lepo igraju, jako lep basket, i drugo što se vidi, stabilna žilava ekipa, oni su realno bili slabiji celu tekmu i nisu se dali, stalno su se vraćali. 4 puta su se vratili. Da. I da dodam, četvrta sezona Čankove, jer je imao onu pune dve i ovo je četvrta u ekipi. Možda se prebroji lako. Tako je. A tako je rekao, ne znam ko je prenosio, da li Žule ili
Četvrta sigurno, sigurno. Jer je on je otišao, znači to je Zadar, da, pionir u 2018. Ovaj, a što se nas tiče... Zadar u Areni. Što se nas tiče, isti utisak kao i za ovu, ajde istrčim, i za ovu utakmicu od prekjuče, a najviše su pokazali pas de bol Aleksa, onda glas koji, evo već par utakmica, iznenađuje na svim planovima. Srce, ruke, glas. Da, srce, ruke, glas. Znači, prvo ta muda, da kažemo ponovo tu reč u ovom podcastu, neverovatna muda ima dečko. A pokazuje svašta, pokazuje jako dobru odbranu u tom meču, pokazuje da ima muda, pokazuje da ima vrlo lep i precizan šut, a onda je pokazuje još i da ume i da asistira, da ume da preuzme odgovornost u nekim momentima. I treći, da kažeš, X faktor u našoj, pa da kažeš, relativno lakoj pobedi je bio Zakledej, koji je odigrao odličnu utakmicu. A publika kao 12 igrač ništa, a? Dobro, da, publika. Najveća poseta u ovom kolu Eurokupa, upreko svemu, ali... I treća najveća u Evropi tog te sedmice, računajući Euroligu. Mislim, samo da Crka bilo da pitam nešto, pošto znam šta ćete vas dvojica da odgovorite, to je bit će negacija. Kakav je bio Kuruc i kakav je bio Madar? Kuruc nije igrao, a Madar nije igrao. Madar nije igrao zbog povrede leđa, a Kuruc dobro. Zato što je bio u kazni. Asistirao je da igra, ali je Željko rekao, dobro, sine, ne, samo pitam, namaži ih je Palpan, odmori malo, pa... Da, dobro, rekao sam da nisam gledao, pitam generalno kakvi su, za svaku utakmicu. Pa kako si onda znao što ćemo da odgovorimo? Nisam znao šta ćete odgovoriti. E, bre, stvarno, znači ja ću za svaku utakmicu pitam za njih dvojicu, da, se oko njih dvojice ne slažemo. Kad već pitaš za mlade nade, Balša bio solidan i u ovoj utakmici. Balša je odličan. Samo da dopunim priču vezano za Čanka. Ne samo da je ovo njegova treća ili četvrta sezona ili koja je već tamo, nego to je treća ili četvrta vezana sezona jednog srpskog trenera u Litvaniji. Oni nas ne vole. Oni nas sportski ne vole, košarkaški nas ne vole tamo 95. Arhi neprijatelji. Bukvalno, dakle, to nije ali moja... Ali ovako ljudski nas vole. Kao nas misli, mali grad. Fašisti, baltički. Mnogi pričaju, ne znam, i Džikić je pričao o tome, on je radio u Ritasu, da mu se čekala prva greška, nešto da se seče. Bilo je tamo još trenera, Trifunović, Aca Petrović i tako dalje, ali ja mislim da se niko nije zadržao ovoliko dugo u nekom timu. Ja mislim da je on prvi stranac u Lijetka Belisu kao trener. Pa, ja mislim. Moguće, da. Dobro, opet Lijetka Belis nije sad, bog zna koliko istorijski bitan klub, ali kako da, se zove... Da, ali on ih je malo podigao. Digao mislim, ih je, da. I kao jedan od highlightsa sa utakmice su oni sponzori njihovi malo popunjeniji u produžetku klupe. U bojama litvanske zastave. Da. I slikaš novinare. Dobro, to sam baš rekao, znači svaka mu čast. Tako je, to je samo plus što je Litvanija, što kažeš, nisam razmišljao o tom detalju, ali Ja sam napisao i u onom našem čuvenom progzinu koji radimo pred utakmice, dakle, najveća pohvala za trenera je da ti neko kaže sa strane da tvoja ekipa na parketu deluje bolje nego što deluje na papiru. I to je apsolutno slučaj ja mislim, s ovom ekipom. Univerzalni zaključak nakon utakmice tako u sredu je, da ova ekipa pitanje, i ne samo u sredu je u temi je, a čujem da su predsjednike izviždali. Je li to istina? Pa jesu, to je već standardno, do duše nije sad ono cela hala, ali standardno. I Đorđe Gagić je delimično. Pa šta treba delimično, taj predsjednik skine, brate, da igra centra, šta više? Pa ne znam, da osvoji neku ABA titulu za početak. Šalu na stranu, Crk je sad meni uzeo, malte ne sve što sam hteo da kažem. Složio bi se odlična partija Zeka Ledeja, 19 poena, odlična partija Balše Koprivice, 12 poena u trećoj četvrtini. Kad smo bili u nekoj krizi, on je dao nekoliko vezanih koševa na različite načine, iz pick and rolla, i dao je onu dugu dvojku i tako dalje. Gagić i Beržins. Gagić i Beržins, da. Gagić je u bitnom trenutku napravio dva faula u napadu. A vidi, drugi je stariji od njega skoro duplo, a mislim, ima veliko iskustvo. Gregor Glas takođe, sve se slažem sa Crkom,
momak koji je iskoristio svoju šansu i koji je, zahvaljujući pre svega toj utakmici sa Lietkabelisom, a nakon toga i utakmici sa Budućnosti, mislim i definitivno izbacio Uroša Trifunovića iz rotacije, što smo i najavili u prethodnoj epizodi. Nisam imao nikakve insajderske informacije, nego to je bio čist moj osjećaj da jednostavno imao je šansu Trifa, nije iskoristio, ovaj momak jeste, pogodio je bitne šuteve za razliku od Uroša i jebi ga, nemamo ovaj, više komociju da bilo koga čekamo, a ko ima zamenu na svojoj poziciji. Samo još nekoliko sitnica ovaj, koje niste pomenuli. Dakle, pobeda koju smo izborili teže nego što je očekivano, teže nego što je bilo ko očekivao. Mislim da su ljudi već upisali unapred ove bodove, što je bilo dosta riskantno, jer smo pominjali u najavi da je Lietkabelis u prvom kolu izgubio od Lokomotive, ja mislim, dva poena, ali tako, ili pola koša. Da, u drugom kolu, da. Kod kuće pola koša. U svakom slučaju, daleko su oni od neke ekipe koja ovaj, unapred predaje bodove i pokazali su, kao što je Crle rekao, da imaju jak timski karakter. Vratili su se 4 puta u utakmicu. Mi nikako nismo uspevali da ih prelovimo, uvek na 11-12, jednom 13 poena smo ulazili u seriju grešaka i oni su nekim mini sekvencama, brzim trojkama uspevali da se vrate. Šutirali su kao blesavi. Znači, mene je impresionirala zapravo najviše kod njih, ajde, to je opšte mesto negde, Litvanci koji svi šutiraju za 3, stoje na perimetru, ta neka širina u napadu je opšte mesto, ali me je brzina kojom lopta cirkuliše jako me ovaj, pozitivno iznenadila. I drugo, činjenica da ovaj, si ti imao to što si rekao, čoveka koji je igrao Abu 2 i to onako vrlo skromno, koji je ovde imao bukvalno ono šuterski čas. Oni su šutnuli 32 puta za 3 i 34 puta za 3 i 23 puta za 2. Znači, pazite koji je to ovaj, koji je to napad, odnosno koja su to rešenja u napadu. Ja bih istakao i Kevina Pantera, pošto je on tema koje ćemo se dotaći malo kasnije kada budemo pričali o Budućnosti. Nekako tiho je došao do 11 poena i pogodio je šut kojim je rešio utakmicu. Ovaj, jeste, ona izolacija i, jest. I za 2 poena. To je opet neki kvalitet, kažem, opet treba imati strpljenja, doći ćemo i do te teme, ali opet treba istaći i to da je čovjek de facto pogodio najbitniji šut na toj utakmici. Smajlagić ponovo odličan, i opet doći ćemo do njega da ga ovaj, ne hvalimo dva puta. Ovaj, da li imate još neke utiske sa te utakmice? Ja sam mišljenja da bi mi njih dobili malo laganije i više rutinski i da smo igrali u punoj rotaciji. Željko je svesno... Ovo je bio rizik mali. Rizik, svesno je preuzeo taj rizik i dobro, sad možemo da nagađamo da li bi preuzeo taj rizik da je bila neka bolja ekipa, odnosno jači protivnik. Pohvalio bih šefa koji je najavio Rafal Gregora Glasa, mada bih i ja pohvalio bih samog sebe. Svi ste mi svedoci da sam branio Gregora Glasa kad se ispromašivao ono, protiv koga? Protiv FMP-a, čini mi se. Ne, to je bila ona utakmica gde su svi pregoreli. Ja mislim da je i on ispromašivao i još jedno je ispromašivao sve jednu u Evropi gde su pregoreli i on i Madar. Promašivao je jednu zvaničnu, ako se ne varam, baš onako... Dve utakmice. Neće, ali nije se postideo ni jednom da kaže neće više što je... Ne, potpuno kupio upravo zbog toga što je, aj sad skačemo na sledeću utakmicu, što je posle airbola jednog jezivo izabranog šuta odradio step back u stilu Bogdana Bogdanovića. Jeste, ono, sa 7 metara bez koske. Ovaj, samo dok smo još na ovoj utakmici, da pohvalim Gazu za ovo, što sam ja zaboravio, jer je to bilo prošli utorak, kad već, brzina kojom ide lopta kod njih i koja je nama pridavala problem, jer su tako pravili višak, ono, baš nekoliko akcija. Trenera. Da. Ovaj, I to je malo ogolilo naš problem kod preuzimanja ono, u defensivnoj rotaciji je, mislim,
realno... Teško je da odigraš dobru defanzivnu utakmicu sa 8 igrača u rotaciji. Vrlo teško. Zamor i pad koncentracije. Imao sam samo još jedan komentar vezan za Ljetka Belis. Čudi me prosto da si ti zaboravio da je Sanchez, odnosno Perez imao svoje veče ponovo. A dobio je porciju uvreda od mene na kraju utakmice i u toku utakmice. Lemski kolega je dobio i upaljač, tako da možemo da očekujemo da ćemo igrati ovaj, vjerojatno bez publike protiv Poljaka. Šljonska. Lemzi ga je jedva čekao da ga pozdravi, tako da... Pa kako drugo da ga nazovem osim Đubre, koje nas, ali krade, ne sad ono, nego krade nas u 2008. godine, ja mislim, one Montepaschi Siene, kad nije video onu nogu na uvođenju lopte, kad je Stone Rock promašio dva bacanja, pa onda ironija baš protiv Željkovog Fenerbahčeja u onoj utakmici. To isto on sudio? On je sudio, da. Setimo se Hamburga ove sezone i onog posljednje četvrtine. Da, to mu je bio diplomski. Tako da, sada ne izvlačim još utakmica. Ostaje mi samo da se nadam da neće dolaziti on više. Mada, i ovaj Picilkas, sin od onog čuvenog Picilkasa, sram bilo gospodina Picilkasa. Je li ga Dule štipao? Koga? Ćaleta. Nije. Picilkas je sudio reprezentaciji tamo u Indianapolisu 2002. Kako se zove i čuveni komentar Šarenca, sram bilo. Bolestan si, bit će ti sve gore. Ovo ti je opšta kultura, ovo nije bolest nikakva. Čara, 2002. reprezentacija. Šta je Šarenac rekao? U Indianapolisu. Common knowledge, što bi rekli. Ili imaš devojku ti? Common knowledge, što bi rekli kod mene u mojim Milovu. Dobro, aj zanemarit ćemo opaske, mada ubeđen sam da će se javiti ljudi koji ovo slušaju, a koji se dobro sjećaju. Gde su šta rade Picilkas? Stariji. Da prelazimo polako na budućnost. Da skuvamo jedan džingl i da zamenimo bakteriju. Ajde. I mean, he's a winner, so that's what I want to be a part of, that's what I want to be known as. I see what he's doing here. He's trying to bring Partizan back to the great years of the history and in the past. And I'm humbled and blessed to be able to come here and work every day to be a part of that. Well, the pleasure, the privilege is mine. Došla nam je i ta utakmica protiv budućnosti koju sam najavio u prošlom podcastu. Naši tako veliki je. Sportski prijatelji. Naši veliki, da, sportski prijatelji. Čekaj, predsednik sedeo pored Bokana, nikakve barijere, osmesi, sve divno. Odlično suđenje. Samo ću vidimo reći, se u Morači. Ono pre nekoj će bio žoc efekt. Od suđenja do srdačnih pozdrava, da. Ti meni Vojvodo, ja tebi i tako dalje. Ne, moram kažem, onaj utisak Željko koji časka se sudio. Nasmejan. E sad, ja kad sam bio klinac, baš ono mali, pa gledam košarkaša, pa vidim, ovaj mu svirao faul, ovaj se smeje, šta mu je smešno, nisam shvatao tu ironiju, znaš, onaj ironični osmeh koji smo navikli, Željko se stvarno smeje. Dobro. Znači, čovjek uživa u ovome što treba poraditi. Kad si ti bio mali, nije postao Branko Lazić. Sreće, imao sam sreće. Da je a inače, to je bilo zato što je ovaj... taj kome se Željko sa kim je bio u konverzaciji kada se nasmejao umalo da sudi Panteru četvrtu ličnu grešku koji nije bio ni blizu umesto Kurucu. Prvu odlična utakmica, najveća pobeda Partizana i protiv najkvalitetnijeg protivnika od starta sezone uz Juventud. Budućnost ove sezone, vrlo iskusna ekipa, vrlo kvalitetna ekipa, doveli su nekoliko igrača koji su prošle sezone imali zapažene, ali stvarno zapažene uloge u Euroligi. Micov, DJ Sili, tu je Kops koji godinama je važi za jednog od najboljih igrača ABA lige, tu je Jacob Wiley, tu su, ne znam, Kuriđa koji takođe ima dve sezone igranja Euroligi iza sebe, tu je Atić posle sezone karijere u Jugokeji. Tako dalje. Na svu sreću tu nije bio Willi. Pa nije bio Willi Reed i nije bio ovaj Drobnjak koji je njihov backup playmaker.
Pa mislim, ne znam. Mislim, vjerovatno nešto. Mislim da je ovo najbolje spremljena utakmica Partizana ove sezone i mislim da možemo da budemo prezadovoljni pre svega prvim poluvremenom kada je dosta toga delovalo kako treba. Odbrambeno smo delovali kao sat, kao ono švajcarski sat. Napadački bolje nego u nekim od prethodnih utakmica, ali dalje tu bilo promašenih otvorenih šuteva koje bi nam još više, da kažem, dali krila i možda bismo na to poluvreme otišli sa većom razlikom od tih 11 koliko je bilo. Čekaj, izvini, samo da pitam, sad stvarno to ono što je ostaje sedeo sa ovim Bokanom i to, mislim, kako to izgleda, znaš? Mi, nažalost, u basketu najviše pričamo o stvarima, znači što kad pričamo o ciganima, ovim lažnim i železnika, o stvarima van terena. Kako vama to sad izgleda? Pa izgleda normalno. Ne, sem toga što izgleda normalno, to kod nas sve što je normalno, mora da stoji nešto iza toga. Izgleda normalno kao i prethodna utakmica sa publikom u areni, koja je i dalje, koja je bila najbolja, koja je dalje rekordno posjećena utakmica u ovom takmičenju. Ne, pričam ti o momentu u lijeku one čelnika političke krize tako između Srbije i Crne Gore. Činjenica da je Bokan osetio potrebu da izda saopštenje, da se zahvali svima od zato vas predsednika pitam, do navijača, da nije bio stvarno, ja nisam čuo ni jedan ono povik koji je bio van konteksta ili koji je nešto izazivao neki problem. U suštini, čak i energija bila zapanjujuće dobra za utakmicu na kojoj ima skoro 10.000 ljudi. Da, odlična poseta, aj to da kažemo, najbolja poseta od starta sezone. Ali publika, tih 10.000 ljudi u funkciji da ekipe i uz pun fokus na teren, što mislim da je pomoglo, ja, jer mi smo energetski stvar, izvukli stvar u četvrtu četvrtu. Da, dva predsednika, dva kluba koja ono u zadnjih 7-8 možda i više godina imaju prilično napete odnose. A ne slažem se. Odmah da ti kažem. Ne, nema šta se, ja samo pitam, nisam ništa konstatovao. Nije loše odnose s njim od kraja 90-ih. Ali ne, vidi, u prethodnim par sezona i prošle sezone Bokan gledao, čini mi se, u društvu ostaje u praznoj hali sportova. Generalno mi nemamo problem sa njima dok ne dođe utakmica u Morači. Koja nešto odlučuje kada oni ne daju našim navijačima da uđemo, pričamo o momentima skupštine ABA lige i stavljanje Bokana na stranu železnika. Više, dobro, da, to je... Više o tome pričam nego... Dobro, to je druga tema. Opet kažem... Šta misliš, jel se Ćoravi sad osjeća kao ostavljena mlada, vrat? Pa ne znam, ja njega nikad ne bih pocenio, te njegove igre van terena. Ne, daleko od toga, nego zato i pitam. I nisam siguran na što je sve spreman. Meni se čini, ovako sa strane, da Željko pokušava jednim džentlmenskim pristupom da kažem, ostvari jednu normalnu poziciju Partizana u ovoj ligi. I da nas izdigne, mi realno smo iznad tog blata u kome znamo ko najbolje obitava i ko najbolje funkcioniše. O tome ne pričam i sad nije Željko pa poenta. To ti je deo te priče. Znači, Željko, nemaš ti sad gledaš, ostaju bez Željka. Tako je. Činjenica da Bokan posle svega može da sedi u Beogradu ne sam, znači bilo je tu još ljudi iz rukovodstva budućnosti, da sedi u prvom redu, da ga niko ne gađa, da mu niko ne dobacuje, da nema barijere koje ga štiti. A da, u principu, da ih... uvek su mogli, mislim. I ono što mi je posebno drago, moram da kažem posebno drago, što je Gile dobio ovacije i dobio je Star Wars na ulazu. Yes. I to je stvarno najmanje što ali, možeš da... Mislim, da ali da za Gile sam to očekivao, mislim, za kolegu podcastera, realno, ko ima šta od Partizanove publike, loše da kaže. Mislim, zaista, ono, čovjek je imao tu nesreću da je oni, Pera Božić, su imali najgori tim koji su ikada mogli da sastave, govorim ali opet ti, je... u odnosu kluba, znači, puštenje se razglasa Star Wars theme song za njega. Slažem se, isto i Čanak ispraće. Znači, mi nismo ni fudbalski klub, ruku na srce, ni košarkaški klub, neko ko je sa svojim bivšim igračima, ja ne mogu da nađem primer da je imao problem. Za razliku od komšinice i sa Topčiterskog i Železnika. Znači, to ću ti kažem, to je kod nas, ono, mislim da se podrazumeva. Nastavi, izvini. Da, kažem opet, Partizan, po mojom mišljenju, sa količinom talenta koju posjeduje, sa najboljim trenerom na klupi, želi da igra fair play i smatra, mislim, potpuno opravdano da ima
šansu jedino u nekoj fair play borbi, kako na terenu, tako i van terena. U tom nekom smislu ja gledam ovu utakmicu, odnosno to što je pratilo te ta saopštenja nakon iste i tako dalje. Mislim, aj sad da se ne lažemo, ima tu ljudi koji su mnogo uticani na ovim prostorima, koji vole i Partizan i Budućnost, koji su prijatelji oba kluba i koji su prijatelji recimo Željka Obradovića i tako dalje. Ja ne sumnjam da i tu ima malo i njihove zasluge i ja samo ono, nadam se da ćemo mi imati isti doček, isti tretman u Podgorici kakav su oni imali ovde. I potpuno je lopta prebačena na njihovu stranu terena i Bokan sada, pre svega, ja bih voleo, odnosno, voleo bih. On može da pokaže da je spreman, sposoban, da vodi veliki klub time što će konačno da omogući navijačima Partizana iz Crne Gore, kojih nema malo i kojih i ovog puta pozdravljam sve, da im omogući da gledaju svoj klub, a ne da se ono maltene kao komandosi dovijaju tamo, uvlače maskirani u Moraču i tako dalje. Drugo, mislim, ja isto nemam nikakvu iluziju, ne gajim da će, ukoliko utakmica naša u Podgorici bude odlučivala nešto, a oni imaju dobar raspored, njima dolazimo i mi i FMP i Cedevita, koja se raspala umeđu vremenu i koji su pobedili dva dana ranije 30 razlike u Eurokupu lagano. Znači, sa istim igračkim kadrom, mislim čak i bez Atića. Ili... Bez Atića, da. Atić je kod nas skinuo, pogodio jednu trojku i nešto je malo igrao, delovalo da popunio rotaciju, tu su igrali bez njega. Hoću da kažem da nemam iluziju da ako se bude nešto rešavalo našim susretom, da će oni opet da delegiraju Radovića i da će da naprave atmosferu u kojoj mi ni krajem 90-ih i početkom 2000-ih nismo mogli tamo da pobedimo kada se nešto lomilo. Ako mogu samo, Milenko, par nekih mojih utisaka. Naravno. Da nabacim mimo, moramo još jednom da kažem, mnogo važna pobeda. Ja sam bio iskreno blago skeptičan, jer smo mi definitivno što se tiče forme u kanalu već neko vreme, a oni su tom pobedom nad CDVita Olimpijom stvarno demonstrirali silu. Mislim da je značajno pomoglo to što Vili, koji je otišao po pivo, nije igrao, jer prosto ne znam kako bi ga zatvorili. Jedan igrač koji nama ne odgovara, koji njima daje ono jednu dodatnu dimenziju. Isto je tako interesantno da su oni, lepo si rekao, vrlo iskusna ekipa, ali atipično za Budućnost ove sezone, slabo šutiraju za tri, relativno slabo. U poslednjih nekoliko utakmica su počeli da pogađaju i protiv nas su 9 trojke ubacili, što je 41%. Što je za njih zaista vrlo dobar ove godine. Ljudi moji, da li ste svesni da Šehović nam nije dao trojku? E, to sam baš i komentarisao na Twitteru. U jednom napadu je promašio dve otvorene trojke. Moja poruka je bila, ljudi, ono, uzimajte stvari, bežite u atomska skloništa, znači nešto će loše da se desi. Definitivno je utakmicu prelomila energija i odbrana u četvrtoj četvrtini, Čačanska mafija i Kuruc, moram da kažem, koji... Letonska. Da. Znam da je bilo puno komentara ovakvih i onakvih. Neki ljudi su počeli da sumnjaju, postavljaju pitanje da je to novi Painters. Ne, nije novi Painters. Ako su... Čekaj, čovjek je otišao po pivo, nemoj da... Nisam mislio na njega. Imam jedno pitanje za njega kad se vrati. Ne, ako su Neven, Lemi i Jeff Van Gundy rekli da je Kuruc najveći defanzivni potencijal u Partizanu, onda molim vas, nemojte da... E, kad smo već kod toga, izvini što te prekidam, želeo bih da pozdravim našeg drugara Nevena i da mu poželim mnogo sreće na novom angažmanu koji ima, preuzeo ekipu Zrinskog iz Mostara u jednoj nezavidnoj poziciji, dele poslednje mesto na tabeli i tako dalje. Izgubio je, nažalost, za vikend prvu utakmicu na produžetke. Pa je li ko nije vodio već ranije, da? Bio je. I stvarno je radio dobar posao. I ne sumnjam da će opet biti to slučaj, samo treba mu dati malo vremena dole. U svakom slučaju, mislim, to jest ne mislim, nego siguran sam, a siguran sam da i ljudi koji nas slušaju, slušali su one naše emisije, da su stekli utisak da je daleko više iznad nivoa KLS lige, prve lige Bosne i Hercegovine ili Hrvatske, da je to trener apsolutno za bar ABA 2 nivo i nadam se da ćemo ga uskoro gledati na tom nivou. Ček da ja uletim sad dok je pauza, da kažem opet, dok sve ne omrčete, utisci sa ove tekme protiv Budućnosti, prvo da, jako bitna pobjeda protiv jakog protivnika i nekako se podjednako prebojavao ovoga i ovoga što je sutradan bilo na JNA protiv Vojvodine. Ispostavilo se i jedno i drugo bez nekog utemeljenja.
drugo, sjajna defensivna partija, pre svega pas do bola Alekse, a slažem se i za Penersa, Penersa, slušaj mene, ovaj Freudian slip, za Kuruca, ovaj, koji, eto, vratio se iz kazne i dalje ima onaj problem sa samopouzdanjem, odbija da, da šutira, pa onda treći put prihvati šut pa bude loš, ali je stvarno pokazao baš onako... Tri ukradene lopte. Veliku snagu u odbrani. I par izbijenih koje su vodile ka kontranapadu. I pored Gregora Glasa, kome sam već unapred ovaj... Srce, ruke, glas. Rekao, srce, ruke, glas. Ovde, pored opet Ledeja koji nekako fino, konstantno igra, osim onoga protiv ekipe Železnika, ali to nisam gledao, pa ne mogu da sudim. I ovde je još jednom, onako, baš se istakao Smiley sa jednom, onako, raskošnom partijom sa onih nekoliko prikucavanja, od kojih je jedno bilo fantastično iz driblinga, ajde, bilo je ono, kad oni imaju pometnju odbrani, on uleti, onako, i sve ih razvali, ali stvarno, sjajna partija, baš je bilo uživanje gledati ga. Meni je najbolji njegov potez onaj pri kraju utakmice i to je bukvalno demonstracija svog njegovog talenta. Kada je primio loptu na centru terena, napravio je dribling ili dva, napravio je ono loptu oko kao rolling i sa kontra noge ušao je u ukrušteni dvokorak i sa kontra noge je položio uz kontakt sa Micovim. Rekao sam već, odlična priprema utakmice, poništili smo sve dobro i kvalitetno što oni imaju. Kopsa smo izmaltretirali čitavi 40 minuta, on je CDVita Olimpiji dao 30 i koliko poena, 33 poena, indeks, ne znam, nija, 40 i nešto. Nama je dao 16 ili 15 poena, ali na 16 šuteva, čini mi se. I uz 6 izgubljenih lopti, neke od kojih su i direktno vodile ka našim poenima i koje su prelomile utakmicu. Fantastična odbrana Partizana svih 40 minuta, ali svih 40 minuta i ako je neko slučajno zakačio snimak ili se dovoljno dobro seća te utakmice, može da vidi da su oni, da je veliki deo njihovih poena dolazio iz stvarno teških pozicija. Kops, Sili ima odličan šutarski dan. Dve duge dvojke, Sili koji je pogodio svaki Silijev pogodak je bio preko ruke, a recimo jednu otvorenu trojku na plus dva za nas je promašio. Tu smo imali malo sreće. Očekujemo da NM, odnosno NČ, izanalizira tih dva minuta gde su promašili tri otvorene trojke. Da. Micov, koji je imao najbolju šutersku utakmicu ove sezone, koji se generalno malo diže, ali u principu... Sve je pogodio. Setite se one trojke u poslednjoj sekundi napada ruke. Preko ruke, kada faktički nije nimao loptu u rukama, malte ne, samo je kao odbojkaški izbacio. E sad, pošto nam se Vili vratio, imam sad jedno pitanje. Kuruc i Badar, kako si bilo? Da li, ajde ovako, nisi gledao, ali šta misliš? Koliko su poena postigli, a koliko je postigla budućnost na kraju? 66. Koliko poena je dao igrač koga je Kuruc čuvao u tom trenutku? Verovatno ono 4. 2 poena. Dobro, a Madarov? 2 poena. Madar nije igrao puno, Madar je igrao samo 3-4 minuta jer je povredio nogu, nažalost. Aha. I nije igrao loše za to, ne, mislim, pogodio je da se razumemo. Ja ne tvrdim, ja samo ono što sam gledao mislim da su Kuruc i Madar daleko, ajde da kažem, najslabije karike našeg trenutnog tima, a specijalno Kuruc koji je ovaj, ono po meni igra bez mozga. Madar je još uplašen klinac, znači samo moje mišljenje, znači ovo najobjektivnije ono, uplašen klinac koji mnogo želi, ali ovaj još ne prikazuje to, taj hajp koji je napravljen oko njega, u stvari nije napravljen hajp, nego ste najviše Gaza i ti više manje, ali Gaza je napravio hajp oko Madara. Ovaj, i zato mi u fokusu posebno, znaš, ne tvrdim, ja kažem da je Bože da oni budu mnogo bolji od onoga što sam ja gledao. Ali čekaj, oni su ti najslabije karike, excluding... Dangubić i ovaj Zagorac i Trifunović ili Overov. Znači Dangubić, Zagorac, znamo o njihove mogućnosti već par godina. Zagorca znamo i ja nikad neću moći kažem za Zagorca da je loš, koliko god da bude loš,
za Dangubića ću moći da kažem, ali za Zagorca nikad neću moći da kažem to, prosto jednostavno mislim da ima onu neku vrlinu koja je iznad njegove forme, razumeš? Jeste, i ruku na srce na ovom meču je bio bolji nego što to deluje. Ko? Zagorac. Mislim, i on je kao i recimo Panter duboko u kanalu i mislim da jedne poene dao iz slobodnih bacanja, da. Ali to malo što je odigrao je solidno odbranu. Imam jedno pitanje, šta mislite koliko je Dangubić puta šutnuo na koš, Nivala? Nijednom. Tako je. Dakle, to je momak koji je prihvatio... Zbog toga sam veoma srećan. Da, to je momak koji je prihvatio svoju ulogu kao... kao jedino apsolutno timskog igrača. Ja stvarno nemam ništa protiv momka, da. I mislim da ga ovde pojedinci previše hejtuju. I on je odigrao dobro odbranu. Ne, ja razumem što njega Gaza hejtuje. Prvo, zbog rošenja ciganske krpe, to su stvari koje ni Duletu Vuroševiću nisam prešao preko, neću ni njemu. Koliko god bio, brate, ovaj sport manje, ono, da kažem, emotiva nego futbol. Ali druga stvar je, zato što ja mislim da je veća greška bila u trenerima koji su mu pružali tu ulogu, naročito prošle godine, da on bude klač igrač, a nije za to. Ha? Klač, brate. Ali opet, kažem, i on se pokazao kao ozbiljan vojnik. Znači, bez ikakvog sranja, bez ikakve zadrške. E, šta je to bilo sa kapitenom? Bio pa nije više. Šta su stvari desilo tu? Ne znam, nemam informaciju. Ja mislim da se dogodilo to da je Željko namerno, znajući da Zagorac neće igrati, prosto dao... Ja mislim da treba poštujemo to što je Željko rekao, da je to intima i da su imali razgovor. I to je to. Samo hoću da kažem da... U ovom slučaju se ne bunim, to što je rekao, tu je stvarno slačionica. Čekaj, stani. Ajde sad 40 minuta o jednoj odličnoj konferenciji za štampu kako je bila posle Lijetka Belisa. Ako smo već diskutovali 40 minuta... Vidi, ti stvarno misliš da sam ja sad, apsolutno sam da. Znači, i rekao sam ti, posle one konferencije koja je meni zasmetala, to je, brate, jedna konferencija, jedna stvar, ali on daleko od toga da može tako lako da izgubi kredit. Mislim, ne samo kod mene, koji sam ja kurac, nego kod navijača Partizana. Meni je bilo vrlo interesantno da je u najavi utakmice sa Lijetka Belisom Mur opet dobio priliku da kaže koju prigodnu u kameru šahškog kluba Partizana. Znači, nije dobio veto. Ma, bre, ja ti garantujem da Mur nema pojma šta se desilo. To sam to rekao, onomad. E, ali jedna stvar, kad je reč o našem kapitenu na meču protiv Litvanaca... Kom? Na meču protiv Litvanaca. Samo jednu stvar ću kažem, neću, ništa ne hitujem. Uzmi stole, Alfa Dangubu. Dobro, ajde da preuzmem ja ponovo mikrofon. Još par nekih mojih utisaka. Rodi Kuruc. Rodi Kuruc. Jel imaš ti devojku? Vidi ovo. Ima nešto novo. Druga polovina, odnosno zadnjih 5-6 minuta te utakmice je pokazatelj zašto treba istrpeti Kuruca. Ona defanzivna moć koju on pokazao, sad zvučim kao Ivica Ilijev. U seru se kada ga vidi čovječe, kada stane u stav. Gledaj ovako, stane u stav, nisam gledao. Evo ovako. Znači, počinje utakmicu, odnosno ulazi sa klupe DJ Sili, u tom trenutku Budućnost dala 2 ili 4 poena. On veže neki 9 poena, 11 poena, uzima ga Kuruc, ovaj ne može više pogleda koš. Micov, 3 od 3 trojke, ovo ono, najraspoloženiji u igri Budućnosti, ovo ono. Ulazi Kuruc, uzima Micova, udara mu blokadu na šutu za 3 poena. Nakon toga, krade... To kontra rukom, izvini. Da, krade Avramović loptu, dajemo lake poene, oni idu ponovo, opet neki pas, on seče sa prvog pasa, sa svog igrača seče, otvara kontra napad, izborio je 2 bacanja, postigao je 1 poen, nebitno, znači... Koliko ima ličnika? Nije imao puno, znači nije imao možda... Nije izašao. Nije imao možda 2 ili 3. Znači, on... znači, opet kažem, u pravu si u jednom smislu. On ne igra onako kako smo, da kažem, mi se nadali da će on igrati.
i nije ni blizu nekih svojih realnih mogućnosti. Ljudi, tu si apsolutno mogu samo nešto kažem, da citiram pametnijeg od mene, novembar je. Šta? Novembar je. Novembar. A, dobro. Ja. Pitanje, koji je mjesec sada? Još jedna stvar. Pošto si ljubitelj španske reprezentacije sa svjetskih prvenstava. Kako da nisu, da. Po mom mišljenju, najbitnija stvar koju je španska košarkaška reprezentacija imala je igrač na poziciji 3, koji je visok 2.10, 2.11. Dobro. I koji je na toj poziciji 3... Na koga misliš? Na ovog, sad je meni stao mozak, iz Valencije, igrao u Barceloni. Stao mi mozak, setit ću se, nije bitno. Busquets. Ko je igrao u Barceloni? Onaj... Dani Alves. Ne bre, onaj što nas je zatrpavao svoje vremeno, bre. Stao mi bre mozak potpuno nebitno, sjetiću se, uglavnom ima čovjek 2.10 igra trojku. Ne, zaljubio se. Kao Jan Veseli svojevremeno kod nas. To je strašna fizička prednost da igrač te visine i tih fizikalija može tako brzo da trči i da pokriva poziciju, da igra odbranu to kao Kuric. To mi je jasno, kao što je sad Jokić, mislim. Kakav Jokić je Petrić, nebitno. Ma ne, pričamo o fizikalijama da, i pokretima ali, za centra. Da. Samo kažem da je Kuric igrač koga apsolutno treba istrpiti posljednjih 5 minuta protiv budućnosti su nam pokazatelj zašto. Još jednog igrača koga je Crk delimično pomenuo u startu analize, Aleksa Avramović, moram da ga istaknem, 17 poena, vidi, nevjerovatno ono energija odbrani. Mi smo svojevremeno ono skandirali ja Vesi prvi, Petroviću. Izvini, ali samo, jesam se ja prvi sa Sibinom, koji je za mene ono Željko Obradović, svađao oko Avramovića da se je rekao da je dečko do jaja. Znači, opet ono kao like, totally, kad je on pizdeo na njega, zaista, znači, u Avramoviću... Ima značajna promjena. On je u najboljoj formi možda od svih naših igrača i ono što je Milenko rekao, trener i stručni štab ga usmeravaju da radi ono u čemu je dobar. Znači, da ide, ima duge ruke, da bude znači, agresivan na lopti obrani, da ide na sumnjam u naš stručni štab i šta će da uradi sve to. Da manje šutira nerezonski, da ne zateže one trojke preko čoveka. Zapravo, najgore utakmica na kojoj je bio najneimpresivniji ili najlošiji je utakmica gde je insistirao na šutu. Opet ti kaže, ja sam pogrešna crkva, ja sam za vreme priprema ono u Splitu gde smo igrali, u Opatiji, ja sam pričao i svađao se sa Sibinom, ja sam rekao da je on do jaja, da je Sibin... Ovo je rukopis trenera, ja sam, to hoću da ti kažem. Sve se slažem, ja samo hoću da kažem, moja priča oko Kuruca i Madara je moj pogled na to. Ja, ono što kaže Milenko, ja ništa nisam očekivao, ja nisam znao ko je Kuruc. Ali on je meni jednostavno ono izgledao, nisam gledao ove utakmice, opet povlači, verovatno se popravlja i sigurno će se popraviti, izgledao je kao, brate, najpromašenija investicija, a naročito kad je bilo ono kad je napravio koronu, pet... Imao je povredu, znači, ajde da sačekamo, novembar je. Okay. Imao je pet... I Partizan je defanzivno s njim faulova, mašina. Ja ne znam koji je, i od svih pet, jedan imao rezona da se napravi. Jedina stvar koja je kod njega sporna u ovom trenutku je ofanzivni učinak, odnosno odsustvo istog i to što ne uzima šutere kad je sam. Ali to će se, ja se nadam, popraviti. Po meni, ako ćemo da ono nabijamo, da cepamo dlaku na dva dela, onda ajde pričamo o Panterovom učinku. Ne cepam dlaku, samo ako pitam. Ćemo, evo da pomognem komu... Nije Miljković vazo, samo konstatuje. Kad reče ofanzivni učinak, promaše zakucavanje. E, pa to je, bukvalno to je samo upoznanje i ništa drugo. Ali samo za trenutak da se vratim na Avramovića. On je bolji, to smo pričali letos kad smo ga potpisali. On nije radio sa kvalitetnim trenerima, ono, uz dužno poštovanje svim, osim možda sa Džiletom par meseci. I igrao je za luzerske klubove, realno. Tako je. Znači, on je sad... Nakon dva i pol mjeseca rada sa Željkom Obradovićem, duplo bolje igrač nego što je bio. On duplo bolje razume košarku i to je Vlade Andrović rekao Tegi u izjavi nakon utakmice. Da najviše prati instrukcije i prenosi ih, implementira ih u igru. I ti kad i da vidiš Željkov Team Talk je najviše usmeren Aleksa, pass the ball, znači najviše s njim radi i ti vidiš koliko je to dobronamerno. Radi on i sa drugima, ali ima tih nekih sitnih stvari na osnovu koga ti vidiš da Željko vidi taj potencijal koji drugi treneri nisu vidjeli i hoće da maksimalizuje.
Meni je on, pazi, šest otetih lopti, od toga četiri žive. Sedam asistencija. Da. Nekoliko, vidimo koliko ima, sve više sam uzdanje, koliko bolje razume igru. Par pute ono, bacio lob pas Majlagiću, nije se usudio da baci, nije se usudio da pomisli da baci taj pas u nekim od prethodnih utakmica, on to sada radi. Skaču mu asistencije, skaču mu procenti šuta, Partizan deluje bolje sa njim i to je to, samo nek nastavi kao ovako. Na baterije igra, pazi, ja ne mogu da verujem, mislim, nije ni bitno za koga navija, i, ali nije, ovo da kažem, neko ko je, ni nemam pojma, ko je rođen, odba, ko je rođen u hali sportova, ali igra dečko kao, ja kao da je, neko ko je odrastao na taj način osetio, ja mislim u Partizanovoj školi. I to je to. Ajde, pošto smo malo odužili ovaj basket deo, samo još par utisaka. Kad sam pričao o odličnoj pripremi utakmice, to me svedoči i broj poena iz reketa. 36 poena Partizana, 12 poena budućnosti. Budućnost i kvalitetom, ajde možda ne kvalitetom, ali brojno ima mnogo više opcija u reketu od nas, na poziciji, čak i bez Rida. Dakle, Barović, Nikolić, Kuriđa, Vajli, zbirno 9 poena, zbirno ne znam, nekih 15 skokova samo. Nadskočili smo im, dali smo 24 poena više iz reketa od njih. Smiley je napadao konstantno, se tražio da, pick and pop, da se Smiley spusti loptu dribbling, da ih napadne licem, što je davalo rešenje, odnosno rezultate, zakucao je koliko puta, 10 puta ovaj, u toku utakmice. Ledej uneo ogromnu čvrstinu u reketu, promašio neke otvorene trojke, ali nebitno, opet je radio mnogo korisnih stvari, iznudio faul u napadu kad je trebalo, ofanzivni skok, iznudio bacanja kad smo bili u krizi i tako dalje. Glasa smo pohvalili, samo Panter za kraj. Mi smo dobili realno jednog od najvećih konkurenata u našoj ligi, jednu odličnu ekipu uz dva poena Pantera i šut iz igre od 0-7. Šta se meni sviđa? Osim činjenice da tu apsolutno imamo rezervu, on prosto neće ovako šutirati, on je upao u jednu lošu formu s kojoj će se dići. Mora i ostatak tima da počne pogađa šuteve koji su rezultat toga što ga protivnici udvajaju. Kad ostatak tima bude pogađao šuteve, njega će manje udvajati. Samo jedna stvar koja mi se svidjela, Ali Jup na kraju utakmice. 3 na 1 kontranapad, Panter prima loptu. Vidi, igrač njegovog kvaliteta i njegove reputacije. Ide na ulaz. Ide na ulaz, ide da iznudi faul, ide na bilo šta samo da digne svoj, da kažem, učinak sa 2 na 4 poena. Jer prosto to je neka sujeta igračka, šta ti ja znam. On baca sa igraču u momentu kad je verovatno mogao ili lako da da 2 poena. To mi se svidjelo. Mislim da treba dati momku šansu, priliku, cepa i dalje u odbrani, ne štedi se na tom kraju terena. Jeste da smo očekivali napadački više od njega, ali ne sumnjam da će to doći. E da, i moram da kažem, kad si se već dotakao lošeg Ledejevog šuterskog ovog učinka, baš ga nije htjelo. Sve je bilo ono, izađi iz obruča, onako, nekako nije mu bio dan samo. Ma nema šta, mislim, 14 skokova u napadu, to je znak neviđene energije i meni je drago što je mlada ekipa od koje smo očekivali da oscilira, što je uspela da se digne realno nakon šok poraza od ovaj Čovićevog tima i da dve utakmice koje uopšte nisu bili najavne reši u svoju korist. Mislim, veliki rezultat. Do sadašnji deo sezone Partizana u košarci treba posmatrati kao selekciju Željka Obradovića, da vidi ko je za to što Partizanu treba, ko nije. Vidimo već prve rezultate, Gregor Glas, ko se, mislim, i mi smo pričali, sećam se da nas je Vili pitao onda pre onoj epizodi kao Glas, ja rekao, pa čekaj da vidimo da li će prvo da ostane. Mislim, ko je očekivao će Gregor Glas da... Mislim, znali smo da je dobar šuter, ali nismo znali da će sa ovakvim samopouzdanjem da igra. Setio sam se još jednog momenta, baca air ball. Šutirao. I sljedeći napad trojka, step back Bogdan Bogdanović, mislim. O čemu pričati? Meni je to potez, pitanje za vas dvojicu. Za ovu epizodu. Jel vidite da bi nekdo Marcus Page bio bolji od nekoga sa treneru tu timu? Da je ostao. Ne bi imao mesta u ovom timu. Pa to, možda umjesto Mura, ali... To pitam, da. Mur je potpuno u funkciji ekipe, ne znam da li bi Marcus mogao da igra to. Mur ima... Mi zapravo s Murom delujemo, ono... Eyes-wise, kao eyes test, djelujemo lošije. Ali on ima tu neku neverovatnu sposobnost, ja ne znam šta je to, da pogađa teške šuteve.
i da izmisli poene. I, ovaj, i onda ti sve na kraju kad staviš na papir, kad staviš rezultat plus minus ovo ono, mi smo bolji s njima na parketu, on, a ne deluje tako. Po meni on nije ono, član prve petorke, ali on je vojnik ono, i koji donosi neku prevagu. A što se tiče Gregora Glasa i njegovih poteza, po meni bi cover za ovih isti trebalo bude onaj, dugo nisam video tako lepu tehniku šuta. Apsolutno. I evo, za kraj, pošto stvarno smo odužili možda i previše, kao što nismo paničili nakon prethodne epizode. Šta je previše, brate? I nakon dva... Pa gladni smo, brate. I nakon dva poraza, tako ni sad ne treba da, ne znam koliko, da se dižemo u nebesa. Ovo je dobro prolazno vreme Partizana. Nisu mi bile jasne mnoge kritike i mnoge bojazni koje sam čuo u prethodnih 7 dana. Vidite, ne znam, Trinkjerije u sezonu kad smo na kraju bili prvi u svemu, kakav smo učinak imali u novembru mesecu, sredinom i krajem novembra. Setimo se poraza od Primorske, setimo se poraza od CDVita Olimpije u Ljubljani i tako dalje. Prosto neka utakmica mora da se izgubi. Trinki je recimo preuzeo u novembru. Ne, druga sezona, kad je krenuo tako. Na početku smo imali... Podrška, šokove. Poverenje, i ja ne sumnjam da će ova ekipa biti bolja nego što je trenutno. Ono, ovo je floskula i opšte mesto, ali mislim da su to bila dobra dva poreza, da se smanji hajp, da neka nerealna očekivanja otpadnu i da uđemo u malo, da kažeš, mirniji što se tiče tenzija period. Samo jedno pitanje pre nego što završem, moram. Igrač čijeg imena skoro niko nije mogao da se seti kada smo snimali onaj specijal na Fruškoj gori, je napustio Partizan i otišao u Radnički basket. Da. Da li očekujete da tokom ovog FIBA prozora dobijemo neke nove igrače? Meni je, zašto to pominjem? Zato što je to ipak jedan igrač manje na treningu, imamo puno reprezentativaca, ovi koji ostaju će imati vrlo malo opcija za razigravanje. Da koga misliš ko je otišao? Stepanović. Ko? Aleksa Stepanović otišao. A, da. Da li očekujete, da li je to signal možda da možemo da očekujemo neko pojačanje? Pre toga samo da kažem, evo Viktor Klavero, ovaj igrač koga nisam mogao da se setim, čuveni španski košarkaš. Ja očekujem iskreno bar jedno novo ime. Da li sad u reprezentativna pauza dolazi nam i ne dolazi nam u pravo vreme, značilo bi nam da Željko ima punu ekipu na treninzima. Gde su pripreme? Kako? Gde su pripreme za reprezentativu? A nisu, mislim da su utakmice, ja mislim. Nisam siguran. Mislim da spavaju, da ih Željko juri po hotelu. A, to misliš. Ne znam, ali znam da nam je pola ekipe po reprezentacijama. Možda pitaš KKC za insajdera. Letonije, Albanije i Srbije. Ali... A čekaj, šta je sad opet ono? Šta je centrum? Jel, mislim, ako neko treba dođe centar. Možda i play, ali centar... Ne znam, ja sam sve nešto više mišljenja da će doći neki krilni centar, a ne centar, klasičan centar. Pa ne znam, vidjet ću. Mislim da je Balša ozbiljno kupio poverenje stručnog štaba i ja, kako vreme odmiče, sve sam nešto skeptičniji da će tu biti nekih velikih promjena, ali ajde da ne pričamo na pamet. Ne, pa, vi ostali, ali očekujete? Pa vidi, sam Željko je odgovorio, Milenko je spomenuo odličnu konferenciju za štampu, rekao bih dve, jer je ovo posle budućnosti je bila dobra zbog replike onoj osobi NMNČ koju smo više puta spominjali u onom segmentu namenjenoj zlatnoj štoperici. A posle ovog meča protiv Litvanaca Željko je objasnio kako stojimo sa centrom. Nećemo kupovati na silu, jednostavno tržište je takvo da nema nekog igrača koga bi doveo eto tek da ga dovede, a kako sam kaže, da dovede nekog da samo krade minute Balši Koprivici, nema smisla po njemu. Tako da, nije, trenutno ne deluje da ćemo dovesti nekog osim ako nešto baš ne iskrsne. Džingl pa fudbal. Sa Ivica Ilijev, Ivica Ilijev, Ivica Ilijev. Ivica
nakon ovog kraćeg košarkaškog segmenta prelazimo i na fudbal. Imali smo tu, da kažeš, dosta tešku utakmicu protiv Vojvodine. Dakle, teška utakmica u kontekstu pre svega naše trenutne forme, koja je već izvesno vreme u padu, a da kažeš i protivnika koji nam je onako već, nažalost, tradicionalno nezgodan poslednjih, ja mislim, 20 godina. Međutim, ispostavilo se da pribojavanja nisu imala neku podlogu u realnosti. Relativno lagana i rutinska pobjeda, a da zamenika kapitena nije napravio onako fantastičnu asistenciju, bilo bi sa nulom, ali šta da se radi. Tako da, ajmo, momci, utisci. Za početak moram da se ne složim sa tobom da nam ne leži protivnik, pošto je ovo četvrta uzastopna pobjeda. Dobro, ajde sad, govorimo o poslednjih 20 godina. Četvrta? Četvrta uzastopna pobjeda. Od kupa, kad smo izgubili, je... Od šuta mikrofona. Od povratka Stanojevića. Da, to, četvrta. Uzastopna pobjeda. Od Savinog šuta mikrofona. Ne, okej. Moram da kažem da sam se i ja, mislim, šalom na stranu, da sam se i ja malo pribojavao, najviše zbog toga što nisam znao kako će ekipa da odreaguje na šokantnu vest koju smo dobili iz Izraela pre nekih desetak dana, da Natko ima misteriozni zdravstveni problem koji je obeležen kao anemija. Mislim, meni to stvarno nije jasno, znaš, ono, ili stvarno ono, ima manjak vožđa, treba da cveklu i ko Kosović i da pije borovnicu, ali mislim, anemija u tim godinama... Ja se nadam samo da nije posledica nekog nedijagnostifikovanog... Ti se nadaš. Dugog COVID-a, pa nemam pojma, nisam... Nisi lepo složio rečenicu, ja se nadam da nije posledica. Da. Ja se nadam, pa onda negacija, mislim... Ne, nadam se zato što... Da nije to. Više bih voleo da je... Anemija. Da je stvarno anemija, a ne... Pa never, mislim. Nešto što je isprovocirano nekim COVID-om koji nije tretiran na vreme i tako dalje, ali ajde, sad nismo lekari. Da, mislim. Ne bavimo se tim. Nismo članovi medicinskog bloka, tako da, dobro, ti daješ medicinske savete, ali ne bih... Da, ali njega su zamenili za reprezentaciju u 26. minutu, ja mislim, tako. Da. Ono što je interesantno da je Natko ispratio drugare, ne sa stadiona, nego od kuće, ali je komentarisao na Instagramu, overavo je, tagovo je, Je li pio Red Bull? Drugare, molim? Je li pio Red Bull? 3000 followera da se uključi. Ovim je Vili hteo da kaže da čitati njegov tekst o sumi u trećem broju našeg fanzina koji će se pojaviti vrlo brzo. Koji se zove sad kao prvi Partizanov besnik se zove. Elen, jedna vrlo sigurna i ubedljiva pobjeda. Prvo poluvreme, možda najbolje prvo poluvreme koje smo odigrali ne protiv ovog protivnika, nego uopšte u famoznom Ling Longu ove sezone. Ako se ne varam, 74% poseda lopte, 8 šuteva na gol, oni ni jedan. Znači, Barcelona, brad. Ne, ali... Samo ću da vas podsjetim na dve situacije mimo golova. Pokušaj Lazara Pavlovića u petom minutu, koji je Simić, koga pozdravljamo i volimo, odbranio zaista sjajno. I drugo, odbrana Uroševiću, onaj udarac iz peterca. Ono što je neverovatno kako nije ušlo. A mislim, meni malo falilo da uživamo u toj utakmici, što sam jebiga matori kratkovid i sve to bilo suviše daleko. Tako da, evo, šef je odmah rekao, skinuo je sa gol linijama, rekao, ja sam vidio tu neku gužvu, ali da, odlična utakmica. A mene je obradovalo da smo praktično svi ušli u tu utakmicu. Dačo Pantić je odigrao dobro. Lazar Pavlović ili Timesi iz Večke, koji je jako diskutabilan bio njegov status, mislim da je sasvim solidna utakmica od njega. Vrlo korektno. Istakao bih, mislim da je to bio prvi gol. Prvi gol, asistencija od strane dva beka, počelo je sa Miljkovićem, ćao Vili, a onda je Urošević dodao da će... To se zove zakon velikih brojeva, pošto dečko ne može promaći utakmicu,
jednom, brate, ono, izvini, ili što bi naš narod rekao, ćorava koka, da. Imao je vrhunske poteze na ovoj utakmici. Šta je imao vrhunski? Vrhunske poteze ima na ovoj utakmici. To je oksimoron, ne može onda ima ništa vrhunski, bre. To je samo ono kenjaža, bre. Upravo je pomenuo centar šut koji je bio stvarno sjajan. I egzekucija Dače Pantića, onako, elaborirali smo tribinama, sjajno je dočekao. Zapravo, tehnički savršen udarac, a vrlo težak, jer je lopta išla vrlo nisko, mogla je lako da oskoči, da ga prevari, da ode u reflektor, a on je onako lepo i tempirao i lepo i usmerio, ugao neodbranjivo, sjajno, ono, divan gol. Rekao bih, još jedna važna stvar je onaj golčina Meninha, ovaj, tako da vraća nam se Dunjica, što je bitno jer je bio malo u bunaru prethodnih nekoliko utakmica, što je bilo zabrinjavajuće, ali eto, vidi se da ta druga najbolja škola u Evropi. Pre nego što Steva utrči svojih zasluženih 20 sekundi, samo da kažem nešto u odbranu Dunjice, pošto vidim da je on postao jedan od dežurnih smetala pored Miljkona i ovih koji su opšte mesto. On dečko... Kako poradiš te dve stvari, brate, oro? Jedan od najpismenijih igrača menih, brate, oro. Sve jedno, to ne sprečava ljude da ga, da ga pljuju i već su ga malo te ne oterali nakon, nakon dva meseca. Ne, samo hoću da kažem da je on tehnički obučen igrač, ali mu je glavna, po meni, glavni kvalitet su mu brze reakcije, odnosno brza odigravanja i direktni prodori. Kada igraš protiv... On dolazi iz prve škole fudbalske i u Evropi, mi smo druga. Kada igraš protiv devet igrača koji sede iza lopte, složit ćete se da nema puno prostora za istočavanje i protočavanje. I ovo je bila jedna od retkih situacija gde su Slanine pokazale ono želju, nameru da pređu našu polovinu, ostalo je prostora, jeste njega četvoro... Što bi se rekla, potpisali su ugovor o namerama. Da, memorandum o razumevanju. Ne, ne, ali otvorio se prostor i, mislim, jeste djelovalo ono malo tragikomično da njih četvorica ono trče oko njega i prate ga pogledom, ali on je, znači, sve vreme stuštio se ka golu i bilo je jasno da će da šutira. Najfutbalski je moguće uradio. Udarac je bio vrlo, vrlo težak jer je kontra nogom plasirao loptu i to savršeno je smestio. Znači, ja sam dao takav gol Kolubari. Kome si dao? Kolubari. I prvi i drugi gol po meni u taktičkom smislu savršeno. Izvini, Stevo. Vreme sad. Pa ja bih pre svega rekao da nama prijela ova reprezentativna pauza koju smo imali, kao što smo i najavljivali, da su sveži, da sem prvih 15 minuta drugog poluvremena, pošto su se naspuštali svi očigledno zbog onog nesličnog gola koji smo primili u 46. minutu, znam da nismo ni videli gola, smo pričali tamo nešto. Stvarno je bilo potpuno neočekivano posle povrede Dačine da je lopta samo krenula i već je bila u mreži. Ja mislim da je ovo stvarno prvo poluvreme, 45 minuta smo mi držali igru i nije to bilo samo taj poset 74, koliko si rekao. Ja mislim da to nije bio jalov poset, to je sevalo na sve strane. Da li su oni imali šut na gol, oni nijedan. Da li su imali šut, to se treba biti. Ne, u prvom poluvremenu. Ba, da li su prešli pola uopšte, bukvalno. Znači, oni jesu malo dobili krila u drugom, pošto smo mi pali bukvalno, ali svi su bili jako dobri. Jako mi je drago za malog Pavlovića koji je igrao od prvog minuta, da je konačno on je imao nekoliko jako dobrih pametnih lopti. Jako je važno da je Ilić prvi put zaigrao. Ta pozicija, tu nam se igrači povređuju, mislim da će biti potrebe za Ilićem u nastavku sezone i te kako. I mislim da je ovaj super Smederevac dobro iskoristio tu minutažu koju je dobio. Ja se nadam da će imati sve veću i veću minutažu u nastavku sezone. Jeste, nažalost nije dao gol. Slobodno još, evo. Da, možeš. Nešto pojemo. Možeš još 20 sekundi. Nažalost nije dao gol, nažalost mislim da je nešto kasnije ušao zbog tog gola koji smo primili nenadano, ali onaj prodor je bio recimo sjajan. Tako da samo je pitanje trenutka kad će ga zabiti. Sklonio ramenom. Da. Stopera, pomerio ga je, ovaj nestao bukvalno. Tako da evo Kunić se iskupio jednim lepim golom. I asistencijom Ricardo. Jeste, dobro, asistencijom iz kornera, koliko se to broju asistenciju, nisam siguran. Ricardo odličan gol glavom i odličan centar šut. Jović je ruku na srce. Jović koji, osim te, ajde, velike greške, nije imao drugi greške i
dosta solidna partija i sa njegove strane. Čak čitao sam naše drugare što pišu, većina njih je njega označila kao igrača utakmice. Pa u ofanzivnom delu jeste. A ja mislim da je najveći problem u tome što njemu nije prirodno da igra ofanzivni zadnjeg veza. Meku duelima. Da. I to što nama izgleda kao nezainteresovanost, prosto to je glavna zamerka što se mene tiče od početka. Ovo napred, njegovo mesto, njegovo mesto je malo više napred, to je mnogo, mnogo korisnije. Ja sam rekao da popularno Hegela neću da komentarišem javno. Evo je hejter opet. Ne, iznenadio me u prvom poenu pozitivno zaista, jer je delovo je ono, aktivnije na terenu, učestvovao je u presingu, par puta je jako lepo ispratio. Potrčao. da, čak mu je šef aplaudirao u jednoj prilici. Jesam, jer je ispod istoka su on i Miljković, slušaj Vili, oterali su bukvalno levog beka Slajnara u aut. Pametnim postavljanjem i kretanjem. To ništa nije sporno. Mene, mislim, aj sad, na jednoj grupi smo komentarisali, ja mu ne bih dao epitet igrača utakmice zbog onog gola koji je mene lično ono iznervirao i mislim da je potpuno nepotrebno nišće ga smo poklonili goli, da nismo dali treći na vreme, plašim se da bi ušli opet u neku nervozu. Ali... Da, ima te žute minute, ima onaj pokušaj asistencije u drugom, trećem minutu u Gentu. Baš ono... Ne, ali dobra utakmica, aj sada da ne cepidlačujemo. Za mene su najbolji na terenu bili, ajde, uslovničano, uz njega, Dača Pantić i mislim da Urošević ima odličnu utakmicu. Urošević je odličan, da, isto. Urošević je sve bolje i bolje jednostavno iz utakmice u utakmicu, on je onaj stari Urošević, kukavno. Pa evo, sad je već serija. To sam htio da kažem. Zvezdara. Nisam gledao Vojvodinu, ali vidim da je čak i sve bolje i bolje . Ne bi me čudilo stvarno da momak, on baš eksplodira, naravno što sada proleće. Nisam siguran, jer momak inače daje 110% svojih mogućnosti, sad ih daje 150%. Možda ga je pogledala, što bi rekli fudbaleri, boginja Fortuna, pa mu je krenulo, ali mislim... Nemoj me shvatiti pogrešno, jako mi je drago... Ne, mi smo ga uvek otivili. Dragi momak, samo nisam siguran da on ima prostora i još da napreduje, jer jednostavno ono... Ali imaš Bojana Ostojića koji je sa 32 počeo da igra, brate, ozbiljan fudbal. A dobro, nije, on je počeo kod nas da igra. Mi smo njega doveli kao najboljeg defanzivca lige. Ne mora da znači da nema prostora, prvo zato što stvarno se uvek trudio, ne znam, znaš. Ma ne, svakako... Ne mogu se setim utakmice gde je bio loš. Dobar momak, SD. Zna. Još par nekih komentara ko mogu. Ne znam da li ste primetili koliko je nama igrača koji su u prvom timu ili oko prvog tima falilo, realno. Znači, Natko jeste bio najveći hendikep, ali... Onda Suma, da. Terzić, Holender, da. Ivan Obradović. Dobro, Holendera još uvek čekamo. Da, ne znam ja koliko je Holender falio. Sekić je bio na klupi, Vujačić nije bio tu. Znači, dosta igrača je tu bilo. I da se vratim na ono što je Steva rekao, što mislim da je jako bitno. Mislim da je jako bitno sa pedagoške strane, ne samo sa igračke, to što je Stanović nakon odličnih nastupa u Omladinskoj ligi Srbije i nakon dobre utakmice prijateljske protiv Zvezdare, u sredu nagradio malog Mihajla Ilića sa prvim minutima u seniorskoj ekipi. Ono što je interesantno tu, Ilić je inače zamenik kapitena Omladinske ekipe, on je po vokaciji centralni odbrambeni, on je štoper, ali je u stanju da igra i zadnjeg veznog i praktično je, pre svega zbog tog skoka i dobrog radijusa kretanja, stavljen tu da menja, praktično da bude Štjekić umjesto Štjekića. To mi se dopalo, ali vidjet ćemo šta će biti dalje. Samo još jednu stvar, pošto često ljudi kritikuju i marketing i neke ekstravagantne ideje iz kluba, moram da kažem da se meni lično jako dopada to kad igramo prijateljske utakmice sredinom nedelje i posebno kad drugopozivci i mladi dobijaju šansu. Mislim da je to dobro i da to daje šansu igračima koji možda osjećaju da su zaboravljeni ili negde su na marginama tima da pokažu da su sa pravom u Partizanu. Tako je i verovatno bi imali još nešto da dodamo, ali stigla je hrana, tako da... Najava za talent samo.
Najvaz Tallinn ili ideš sve ovo? Jel putuješ u Tallinn? Ne, ispalio sam. Pa, nadamo se da ćemo imati kontingent. Pa, mini histi kontingent. Da, da, nadamo se da ćemo imati on the road specijal odatle. I nadamo se pobedi, zašto ne? Ulazimo sada u zonu velikog broja utakmica. Između ostalog, ovaj prvo sledeće je na krovu, posle Tallina, a onda imamo i 1. decembra sledeću rundu kupa, bio je žreb. Između dve epizode dobili smo Dubočicu i evo, Lemi se ljuti što... Što nije Loznica. Što nije Loznica, nego je Dubočica. Ovo, ono što je interesantno za vas koji planirate da eventualno... Ovaj, da odete u Pečenjevci da poslije... Ali gde ćete da odete, da, to se još da, da, to ću da kažem da... Ovaj, pa nego što upalite GPS, proverite da li se igra u nekom selu za koje nikad nisam čuo, moram da priznam, ili ovaj, u Leskovcu, koji, gde navodno postoji problem sa igralištem. Ali valjda će mudre glave iz Fudbalskog saveza ovaj, to da odluče. Mislim, koliko su mudre sećamo se onoga finala kupa u Surdulici. Tako da, okej. Okay. Dobro, to je bila stvar neke druge stvari. Da, da, da. Okej, okay, ljudi, prijetno. Prijetno. Valjda će ovo sranje da se završi jedno još. A bre, još dokle. Kalika će vas voliše, kalika će vas voliše. E, sad dolazimo do zadnjeg dela ovaj, našeg podcasta. Samo prije nego što pređemo na zlatnu štopericu i ovaj, šta već imamo od onih rubrika poremećenih u vezi cigana, nešto što je vrlo, vrlo ovaj, slično, ja bih da porazgovaramo o reprezentaciji. Znači, koliko, ono, koliko sam zamrzeo Mitra što je dao gol u 90. Znači, ne mogu da vam objasnim koliko mi se skurčilo to, ali sad naredi godinu dana. Iz paštete ima da izlaze, brate, Pixi i ovi naši orlići. Znači, ne mogu da se govana najedem koliko me iznerviralo to sa reprezentacijom. Ja ne znam, ono, mislim, ne znam, verovato, ono, možda i veći broj naših ovaj, fanova podržava reprezentaciju. Ja od 90. ne mogu da reprezentaciju gledam očima. Ovaj, ono, seljače iz Pasije Poljane... I cela taj haj, ono, pukni Zoro i Bjeković, električar, koji ulazi i kao evo vam ga predsednik, ono, ne mogu da vam objasnim koliko mi se jedu govne od tog plasmana. Ono, da Bog da, što bi rekla Torcida 2018. sve izgubili. Smo mi otišli u finale. Znači, jebote Mitre, koji ti kurac, umesto si lepo promašio ko prošli put, brate, protiv Škotske, se radujemo ko ljudi, šta je s tobom, rođačevi? Preporučio bih ti Tefala, ako ti šište jaja. Pa ne, mislim, šište jaja, naravno, ali ti kažem, opet će ovaj... Opet ne, će ma, mislim, teror, čemu, boli me. To što bi rekli, ovaj, to je ono Black Chronicle terror, znači ali terror crde kronike. Me. Ovo mi je još gore, bolje gledaju, brate, ko se ubio, ko je koga pobio, ono, da imaš ono, i COVID, brate, broj, ono, nego ovo reprezentaciju, ne mogu da... Ono, zabole me. Ja se u pravilu ne slažem sa tobom, ali... Ove, neću da kažem da si me doveo u situaciju da se složiš, da budem navijač reprezentacije. Ne mogu nikada da pomislim ništa loše o Mitru. Mislim da je... Ma ne, to je više figurativno, nisam... Razumem da pričaš figurativno, ali mislim da je jako bitna stvar što momak sa 27 godina ubedljivo najbolji strelac u istoriji. Znači, opet ti kažem, figurativno je o Mitru... kao, brate, egzekutoru koji nas je odveo. Pušam da ti kažem da posmatraš ovu stvar iz drugog ugla. 6 od 11 su iz naše škole. To je kuriozitet, ja mislim, u svjetskim okvirima. Na to klub treba s punim pravom da bude veoma ponosan i to je to. Što se tiče Pixija... Molim? Teleoptik. Pa i ima teleoptik. Najveći broj reprezentativaca. Da, iz škole Nikice Krenčarskog, taj nivo. Ma, sve, bre, sve, okej. Okay. Vidi, što se Stojkovića tiče, jedna stvar, opet sad ja pričam, iako ono, površno pratim reprezentaciju, ali jedna stvar je tu vrlo jasna, to da posle dugo vremena ti imaš reprezentaciju s ovih prostora koja igra protiv jačeg od sebe na strani, na rezultat i bez kompleksa. I druga stvar,
aj sad čak i kad bi analizirali rešenje po rešenje... Ti mene zajebavaš, ti sad ozbiljno to kao... Ja ti kažem samo ti da... Ti ozbiljno razmatraš kako smo igrali. Ne, ja hoću mrzim ti kažem... reprezentaciju cigansku, razumeš šta ću ti kažem? Slušaj, ono, slušaj postoji... ko napada znači, oni ko su mi gori, oni su mi gori od FK Crvena zvezda, znaš, ono, za njih znaš, brate, da su Indijanci i da su jadnici, a ovi su prikriveni kao nešto, e, ono, Šurbatović i ekipa, jeli. Brate, nema me zajebavaš. Samo hoću da ti kažem, ovaj, da ti počitam jednu stvar, da ti kažem ko se svađa trenutno, odnosno ko zamera Stojkoviću, pa se malo pritajio. Znači, ovo je, a uvodi nas lepo u rubriki. Jel Twitter rubriki ili šta? 9.11.2021. po prelomu bih rekao kalendaru. Da je Svinjformer. Terzić objavio rat Pixiju. Generalni direktor Zvezde se ustremio na selektora znaku Zvezda. E, pa dobro, onda ću navijan za Zvezdinu Zvezdu, zašto je Pixi objavio rat? Brate, taj nam je dao gol iz kornera. Ne mogu više da ga mrzim nego, brate, razumeš ono? Dao nam gol sa pola, pa su poništili, pokrali smo sva sreće, reče pio čitko. Vili, polako, preuzet će naš krstaja reprezentaciju do Katara. Nadam se, brate. Brate, pričamo o reprezentaciji, ti pričaš o ono, fudbalskom aspektu, jesi lud, brate. Ono, ne zanima me da uzmemo prvenstvo sveta, znaš ono, ne zanima me. Okej, okay, pošto se ne zanima da pređemo na kutak za ništa sporno trenutak. Ne, to je samo bilo ono, apropo ciganskog highlighta, kome, nažalost, naših šest, ono, momaka, brate, kumuja, mislim, okej, okay, razumem ih, ono, sve u redu, ali gadi mi se, znaš, to je to. Ajme, kutak. Dobro, pošto se niko nije upecao, idemo na kutak za ništa sporno trenutak. Popio si Lemio, je opio. Ništa, samo se uzim. Dakle, onaj manijak Lucky Lou je juče svirao, proverio sam 40 faulova. E, si proverio da li je dao žuti pogrešnom igraču? E, to sam teo da kažem, izgleda da jeste. Jeste, a? Igrač sa brojem 12, štoper Vojvodine, koji je dobio žuti, je dva puta izbjegao žuti. Prvi put je udario laktom, čini mi se, Jojića, što po novim pravilima, mislim, svaki udarac u glavu je žuti automatski, to je bilo isključenje. Zatim, pri jednoj kontri, to je ono potezanje... Jeste, znači, bukvalno dva Jovića. Žuta i onda treći, kad je trebalo da dobije, dobija... A to potezanje dobio je drugi štoper. Da. I to znači, pustio je prednost i onda je nakon što se napad završio... Ne, ali to je bio već treći, drugi žuti koji je trebalo dobiti. Tako je. Tako da, ovaj, neimenovani štoper Vojvodine sa brojem 12 može da zahvali Lucky Lou. A mislim, kao da bi bilo bitno, jer je kraj utakmice, ali Lucky Lou, pa protiv koga je ono bilo? Protiv Čukaričko, kad je on preuzeo na sebe utakmicu, ono, bukvalno centralna utakmica. Pa ne, evo, juče, dramio je svaku odluku... ne znam, privlačio pažnju, seko akcije, mislim, baš je bilo užasno. Čak ova utakmica i nije bila toliko loša jer je manje se video. Pa ja mislim da je ovde imao jako loše praćenje igre i ono što meni najviše smeta kod njega što seče i tragično osjeća fudbal. Pri čemu, evo, još malo statistike, ali mislim da je bitno. Od 40 faulova, 21 faul naših igrača, znači tim koji je pobedio 4-1, mogu da pobedi i ubedljivije, koji je imao posed preko 60%, je napravio veći broj prekršaja na utakmici. Mislim, vrlo 21 faul Partizana. Tako da je to za mene kutak, da nisam sporno. Nisam gledao Seronje, video sam neki screenshot Lučana koji se brane sa tri igrača, neki novi ono, kreativni doprinos Neško Milanović, ali pošto nisam gledao, ne bih ovaj ali to je, moram kažem, video si od izvor toga je onaj koji je, kako da kažem, ovaj, duhovni otac i kum rubrike Kutak za ništa, sporno trenutak, Mirko Poledica. Veliki borac za regularnost. Da. Neško futbol. Igra modern futbol sa tri pozadje, brate. Pa ti se svej. Ne, ovdje su tri igrača ne pozadje, nego u vidokrugu. Znači, ostali igrači Lučano su možda otišli na pečenje ili negde. Ovaj, nema ih na terenu uopšte. Ne brane se. Ma to nema pojma. Pa jesi video taj... Nisam, ne, ništa nisam. Sad ću ti pokažem. A naravno ne cigane, boli me kurac. Jel imate neke objave da, osim ovog Terzića koji je udario na selektora, evo, samo se nadovežemo na želje čestitke i pozdrave od prošle nedelje. Crni Roko se oporavlja od operacije. Pozdrav za brata, izvini što sam te iznervirao, što si morao cigaru da zapališ kako su mi preneli ovaj
Vrate, samo se ti oporavi, pa ćemo se sesti da se pitamo što se kaže. Ja sam teo da pomenem pozdrave Željka Obradovića za NM i pozdrave Jusufa Nurkića za NČ. Da, dobro. Važem se, apsolutno. Jel to to? To je bilo to. To. Bilo ništa. Pijte jogurt, budite dobri, pa... Ne, vakcinišete se. Sponsored by Soros. Ovo je ozbiljno, vakcinišete, ne budite debili. Estonija, pa krov, pa neka nova epizoda. Ćao. Ćao. Robert, čao. Ćao, brate. Zalim ti prijetna dan.